I posle ljudi danas ćemo igrati Minecraft i hajde da krenu. Pravit ćemo neku kao za tortu. Ne znam kak da je nazovem. Mi je vidro odle dvije lubence dole. Kak da je nazovem? Tortilla Express. Može. Evo sam ja počeo, stavio sam ovu i ovu. E, ja trebam po staklo. Joj, morat ću razbiti ovu. Imam u šporetu ovo staklo. I ovdje ide ovako staklo, ću kao staviti. Nije ovo, ne treba. E, ovo će biti rupa. I ovo će ići, a jeb ga. Moram ući u rupu. I ovo će ići voda. Napravio sam jednu veliku grešku, a ta greška je tačno ovo. Ovo treba ovo nekako. More stati! Jej! E, sad ću praviti zidove, ali koliko ovo ima blokova? Ovdje ima blokova. Dva, koliko ja vidim, a bit će visoko četiri. Znači četiri. Sad ću ići spavat. Joj, koliko ovo nisko je. Malo ja prespavat, pa ću ovo dići još gore. A šta je sa im lubencama, ko da na grani rastu? Sad se ubit. Nemoj, please. I hvala Bogu. Moramo još gore u vazduh. Kad bušo ovdje, kako je? A ovo bio krov. A ovo treba još gore. E, ja mislim da je ovo dovoljno. Sutra se otvara nova firma. Tortilla Express. U Minecraft. Tortilla Express u Minecraft. Daj kamen. Daj to. Dun, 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 dun. Ako ovo ne valja... Moram u kuću po kamenje, ali razmišljam, nisam ni pripremio što mi treba. Šta je sa im lubencama? Rastu na grani, jebote. E, pa i nemam nešto kamenja, jebote. E, kad sam već ovdje, ovo mora ući neko, tako da ću ovo začepiti. Eto. Sam da jedem, da ne umrem. E, sad nemo... A, evo je. Nova firma, Tortilla Express. Tortilla Express. E, to zove moja firma u Minecraft. Joj, koliko ovo, visoko polom noge.
A što je ona neku skelu jebote? Skelu. Evo ga. Posle će ovo renovirat ovdje. Renovirat. E. Pa šta će ja kad ostajem bez kamena? To je dobro pitanje. Da bi valjalo odo i blokova da napravim zidove. Može. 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 Perfekto. Al nestat će mini. Tak da pravim sa raznim blokovima. Ovo ne. Mene je neko zezo. Svaki put kad idem u kuću, još ovako skup stek je bute. E sad od ovo moram. Ali ja gledam. Ovo je sad ono uskla, nisam budala. Eto. Što sam napravio, napravio sam neka nakog zida. Ostalo će biti od kamenja. Ja ono ne razbija, možda nekad. Cun. E koliko ja. Šta sad? E pa može vid, sam dođem ovdje. Ovo će biti neki chest. I tu sam dođem i ovo će biti neđe crafting table. Može. Ekstra. Evo može cijeli zid. Ovo uopće staklo i ovdje ne treba. Et sam radi poda. E, ovo ovako mora. Što ovo nije ono preživljavanje, imao sam svega i dijamanata i metala i... Boga oca. Pa nije ovo ni loše koliko se ja mislim da će biti. Evo će biti. E nemam lopat, moram sekeru. Ovo ću zatrpat zato što sam odbio. Jednom dok nisam napravio kuću. Ovdje idu dva vrata. Odorma po ta dva vrata. Dzn. Gdje sta dva vrata? Evo i troja imam. A meni trebaju dvoja. Stavit ću posle u SAD bloku. I evo ga, sam još krov. I ne znam kako krov. Joj, gled sad okam se spona creeper iza mene. Pa kad pukne ono... Ac. Evo ga, skoro pa... Mogu proglasit ovo otvorenim, ali kad stavim baklje. Zapravo ne mogu još. Gdje s baklje? A ups, je savo im rukavo. Pametna ideja. E, tačno baki. Ispred, ovo četiri, ispred ulaza dvije i eto.
Ljudi, to bilo to do epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj. Pozdrav!